Poštovani učenici, dobar dan. Ja sam Biljana Arsenić i danas ću biti vaš nastavnik tehnike i tehnologije. Nastavna jedinica je zaštitna oprema potrebna za bezbedno upravljanje biciklom i dečijim vozilima. Danas ćemo naučiti koliko je važno da koristimo zaštitnu opremu i koja je to zaštitna oprema za određenu vrstu dečijih vozila. Kroz određene saobraćajne situacije naučit ćemo da razlikujemo bezbedno od nebezbednog načina vožnje i saznaćemo neke zanimljivosti vezane za električna dečija vozila. Ali hajde prvo da se podsjetimo prethodnog gradiva vezanog za pravila i propise kretanja vozača bicikla. Dete mlađe od 12 godina ne sme da vozi bicikl na javnim putevima. Vozač bicikla ima status vozila u saobraćaju i na njega se primenjuju propisi na isti način kao i na druga vozila. Biciklista se kreće biciklističkom trakom ili biciklističkom stazom maksimalnom brzinom od 35 km na čas. Prilikom skretanja biciklista je dužan da ostalim učesnicima u saobraćaju to najavi odručivanjem ruke. Izuzetak od pravila se odnosi na starosnu granicu dece biciklista mlađih od 12 godina. Pa da se podsjetimo, u pešačkoj zoni, u zoni usporenog saobraćaja, u zoni 30 i u zoni škole biciklo može upravljati dete i sa navršenih 9 godina. U pešačkoj zoni, u zoni usporenog saobraćaja, biciklom može da upravlja i dete mlađe od 9 godina ako je pod nadzorom lica starijeg od 16 godina. Hajde da pogledamo sada ove dve slike. Podsjetimo se kako se biciklisti kreću u grupi na putevima. Biciklisti u grupi moraju se kretati jedan iza drugog. Hajde da se podsjetimo šta biciklisti obavezno moraju da imaju u noćnoj vožnji. Prilikom kretanja noću, biciklista mora da ima upaljeno jedno belo svetlo na prednjoj i jedno crveno svetlo na zadnjoj strani. Pravilo, ako na putu ne postoji posebna staza za bicikliste, vozač bicikla se može kretati kolovozom što bliže desnoj ivici, ali u širini od najviše 1 metar od desne ivice kolovoza, osim na autoputu i motoputu gdje je zabranjeno kretanje biciklistima. Biciklistima u saobraćaju je zabranjeno prevoziti teret na bicikl, nositi slušalicu u toku vožnje i slušati muziku, voziti bicikl uporedo sa drugim biciklistima, držati se za drugo vozilo dok upravljate biciklom, kretati se levom stranom kolovoza, učiti vožnju bicikla na prometnim ulicama, nebezbedno upravljati biciklom, puštati ruke sa upravljača ili noge sa pedala. Deca do 8 godina ne smeju se voziti na bicikli sa odraslima bez posebnog sedišta. Statistički podaci o saobraćajnim nesrećama dece biciklista kažu da od ukupnog broja povređenih u saobraćaju je negde oko 14% dece biciklista. Prosječna starost povređenog deteta biciklista je 10 godina, a posmatrano pojedinačno po godinama starosti, najviše povređene dece biciklista imalo 12 ili 14 godina.
Upravo zato vrlo je važno da se danas upoznamo sa zaštitnom opremom za bicikle i za ostala dečija vozila. Pre svega zbog lične bezbednosti i bezbednosti ostalih učesnika u saobraćaju. To naravno podrazumeva prethodno naučena pravila i propise za vožnju dečijih vozila. Za bezbednost dece u vožnji vrlo važno je da bicikl, roler i trotinet i skateboard budu ispravni i odgovarajuće veličine. Zaštitna oprema nije obavezna po našim zakonima u saobraćaju, ali je dobra preporuka za početnike u vožnji, kao i one koji žele da se osjećaju sigurnije zbog mogućih povreda pri padu. Zaštitna oprema je obavezna za one koji se bave ekstremnim i akrobatskim vožnjama bicikla i drugih dečjih vozila. Šta spada u zaštitnu opremu? Pod 1. Zaštitna kaciga. Ona zaštićuje glavu od udaraca prilikom pada i mora biti odgovarajuće veličine i pričvršćena tako da ne spada. Kacige za skateboard i rolere treba da štite i zadnji deo glave, što znači da kaciga za bicikl nije ista kao za skateboard i za rolere. Na donjim slikama prikazane su kacige za skateboard i rolere. Zemlje koje su donele zakone o obaveznom nošenju kacige su Australija, Kanada, Češka, Finska, Island i čak 37 država u Sjedinjenim Američkim Državama su donele zakone o obaveznom nošenju kacige za decu u vožnji. Druga vrsta zaštitne opreme su štitnici za kolena, šake i laktove. Najčešće povrede prilikom pada su povrede kolena, laktova i šaka, a štitnici se preporučuju za rolere, trotinet i skateboard. Zaštitni prsluk omogućuje vidljivost, jer neonsko-žuta boja daje vidljivost danju, a reflektivne trake vidljivost noću. Vodootpornost, prednji deo zaštitnog prsluka je otporan na vetar i na kišu i omogućava propuštanje vazduha jer je zadnja strana izrađena od mrežastog materijala. U zaštitnu opremu spadaju i zaštitne naočare i zaštitne rukavice. Zaštitne naočare su neophodne pri jačoj svetlosti, služe za zaštitu od insekata i prašine. Zaštitne rukavice štite šaku i prste prilikom pada i koriste se protiv znojenja šaka. Koja je to zaštitna oprema u vožnji bicikla i koja su bezbednosna uputstva? Zaštitna oprema je pre svega zaštitna kaciga, zatim zaštitne rukavice i zaštitni prsluk koji je obavezan u noćnoj vožnji. Lista za proveru ispravnosti bicikla podrazumeva da kočnice rade pravilno, da je lanac nauljen i zategnut, da su gume čvrste, nema izlizanih, pedale se lako okreću, zvonce ili truba se jasno čuju, svetla su čista i sedište je podešeno da odgovara visini deteta. Na slici su prikazani alati za jednostavno održavanje bicikla. To su odvijač sa krstastim vrhom, imbus ključevi i viljuškasti ili okasti ključevi veličine 13, 14 i 15.
Hajde sada da analiziramo situacije u vožnji bicikla koje su date na ove četiri slike. Pogledajte dobro. Dve slike predstavljaju propisnu vožnju, a druge dve nepropisnu. Ove prve dve su nepropisna vožnja, ove druge dve su propisna vožnja. Zašto? Vožnja u situaciji 1. Nepoštovanje saobraćajnih pravila i vožnje na jednom točku i uporedno voženje dva bicikla na sredini puta. Zaštitna oprema u vožnji sa rolerima je kaciga i štitnici za ruke i noge. Bezbednosna uputstva su izbjegavati akrobatske vožnje, naročito po vlažnom i neravnom terenu. I ovdje imamo četiri slike gdje je prikazana propisna i nepropisna vožnja, pa hajde da prokomentarišemo koje su to propisne, a koje su nepropisne vožnje rolerima. Pod jedan je propisna vožnja, pod dva je nepropisna vožnja. Zaštitna oprema za vožnju skateboardom podrazumeva kacigu i štitnike za ruke i noge. Jako je važno i imati ova bezbednosna uputstva koja sadrže informacije koje se odnose na preporuke na odgovarajuću površinu za vožnju usled velikog broja padova na skateboardu, uputstva za zaštitnu opremu, zatim uputstva da li je upravljački mehanizam ispravno podešen i opis upotrebe skateboarda i načina kočenja. Zaštitna oprema za trotinet obuhvata kacigu i štitnike za ruke i noge, a bezbednosna uputstva izbjegavanje akrobatske vožnje, naročito po vlažnom terenu. Analiziramo sada situaciju u vožnji trotineta. Prve dve slike predstavljaju nepropisnu vožnju, ova slika predstavlja propisnu vožnju. Zašto su ove dve slike nepropisna vožnja? Dvoje na trotinetu bez zaštitne opreme i uporedna vožnja bez zaštitne opreme. Sada ćemo pogledati neke zanimljivosti vezane za električna vozila i njihovu sve veću upotrebu u svetu. Smatra se da će do 2024. godine biti iznajmljeno čak 4,6 miliona električnih trotineta. Postoje prednosti, ali i mane korišćenja, pre svega zbog neprilagođene brzine i nedostatka saobraćajnih zakona za ova vozila. Republika Srbija nema zakonsku regulativu donetu za vožnju električnih trotineta, neke zemlje je imaju. Hajde da pogledamo jedan kratki video u vožnji sa električnim trotinetom i zaštitnom opremom koja je potrebna. Moving too quickly. We all know how much kids love their own unique style, which is another reason that we liked this scooter. You can choose from black, pink, blue and red. The height is easily adjustable to fit their size and the handbrake makes it easy for them to slow down in an instant. They will also enjoy the rubber hand grips for handling purposes. I hajde da damo neku preporuku o zaštitnoj opremi i o bezbednostnim uputstvima. Obavezno nošenje kacige i zaštitnika pri vožnji električnih trotineta.
Trotineti ne treba da se voze kolovozom, već da maksimalno koriste biciklističke staze vodeći računa o biciklistima. Na trotoarima ne treba da idu brže od brzog hoda, odnosno 6 km na čas. Vozači trotineta treba da vode računa o pešacima, a o vreme smanjene vidljivosti da nose reflektujuće prsluke. U današnjoj lekciji naučili smo važnost korišćenja zaštitne opreme, šta spada u zaštitnu opremu, važnost naravno poznavanja pravila i propisa u cilju sopstvene bezbednosti i bezbednosti ostalih i da razlikujemo bezbedno od nebezbednog načina vožnje. Što se tiče skateboarda, rekli smo da je zaštitna oprema za vožnju skateboarda, kaciga i zaštitnici za ruke i noge. Bezbedna vožnja kod bicikla podrazumeva zaštitni prsluk, zaštitnu kacigu, zaštitne naočare i zaštitne rukavice. Bezbedna vožnja trotinetom podrazumeva zaštitnu opremu, to je kaciga i štitnici za ruke i noge. I za rolere bezbedna vožnja znači korišćenje kacige i zaštitnika za ruke i noge. Naučili smo danas da je vrlo važno da koristimo zaštitnu opremu pri upravljanju biciklom i drugim dečijim vozilima. Naučili smo koja je zaštitna oprema neophodna za određenu vrstu dečijih vozila i naučili smo da razlikujemo bezbedno od nebezbednog načina vožnje. Zatim smo naučili važnost poznavanja pravila i propisa u cilju sopstvene bezbednosti i bezbednosti ostalih učesnika u saobraćaju i saznali smo neke zanimljivosti o savremenim dečijim vozilima, o prednostima i manama u vožnji i zaštitnoj opremi koja je potrebna. Hajde sada da proverimo naučeno kratkim testom gdje ćemo zaokružiti tačan odgovor. Prvo pitanje. Da li su kacige za bicikl i skateboard iste? Ne. Kacige za bicikl i skateboard nisu iste. Da li zaštitni prsluk ima reflektivne trake za noćnu vožnju? Da, zaštitni prsluk ima reflektivne trake za noćnu vožnju. Da li su potrebni štitnici za vožnju rolerima? Da, potrebni su štitnici za vožnju rolerima. Da li električni trotinet može da se vozi na biciklističkoj stazi? Da, električni trotinet može da se vozi na biciklističkoj stazi. I da li je zaštitna oprema obavezna za one koji se bave ekstremnom i akrobatskom vožnjom? Da, zaštitna oprema obavezna je za one koji se bave ekstremnom i akrobatskom vožnjom. Nadam se da vam gradivo nije bilo teško i da ste ga lako naučili.
Hvala na pažnji.